Mislim da će biti jako zabavno. Hajde brže da otvorimo poklopce. Vita, počinješ. O ne, kakav užasan početak. Rekao bih da je bodljikav. Da li ću zaista morati da jedem ovaj kaktus? On je tako strašan. Biće mi bolno. Okej, nema šta da se radi. Juj, kako boli. Možda je dovoljno? Naravno da ne. Jedi brže. Mislim da imam ideju. Bingo. Što bih trpela bol kad mogu samo skinuti sve igle? I već znam kako ću to uraditi. Op, sad neću morati da se mučim od svakog zalogaja. Nadam se da je kaktus barem ukusan. Kakav je? Pojela si ga tako brzo kao da je ukusan. Ne, uopšte nije. Odvratan je. Osjećamo to. Sad je moj red da skinem poklopac. Stani, dame imaju prednost. Pogotovo što sam dobila tako lep sladoled. Moram ga brzo pojesti. Vita, gdje si odnela moj sladoled? Vrati ga. Neću. Vidiš da su kuglice okrugle, to znači da su moje. Bingo. Znam kako da popravim to. Nakon toplog tretmana, kuglice će se istopiti, a zbog trouglastog oblika korneta, ovaj sladoled će postati moj. To je to. Kako ukusno. Stvarno bih zažalila kad bih dala sladoled Viti. Previše je cool. Alex, sad ti možeš skinuti poklopac. Ok. Jao, kakva lepota. Tako lep sandvič. Jedva čekam da ga probam. Kako je lepo znati da neću morati nikome da ga dam. Ovaj sandvič je samo moj. Tvoj, kažeš? Smislila sam plan kako da probam sandvič. Alex, zove te Vita? Sad će mi pomoći da pretvorim kvadratni sandvič u dva trouglasti. Žao mi, Alex, ali morala sam to da uradim. Shvati me i ja sam gladna. Jel tako? Da vidimo kako će ti se svidjeti sandviče sa trouglastom papričicom. Mislim da će to biti jako zabavno. Super! Baš mi je žao, Alekse, što ti nećeš da jedeš ove sandviče. U stvari ne, nije mi žao, ha? Awesome! Juj, ovdje nešto nije u redu. Odakle je u sandviču paprika? U pomoć! Imam nešto što će ti pomoći da ugasiš unutrašnji požar. Na, popij. Dajte mi neku tečnost. O ne, šta sam upravo popila? Jao, kakvo šou. Da vidimo šta nas čeka u ovoj rundi. Vita ima čipsa, šta ja imam? Nadam se da sam i ja imao sreće. O ne, ja vam nisam pas da jedem hranu za pse. Ne želim to da radim. Nećeš ni morati, jer prva jedem ja. Jedva čekam da probam lubenicu. Kako je sočna. Baš ona što treba po vrućem letnjem danu. Znam kako mogu nabaviti malo lubenice. Uz pomoć specijalne kašike. Casey, uzmi kašiku. Biće ti zgodnije jesti. Hvala puno, to je zaista zgodno. Awesome! Samo što je sada lubenica moja. Jer si isekla na okrugle komadiće. Sljedeći put budi pažljivija. Mislim da ćeš puno toga naučiti iz ove priče. Sad ću te ja. Eto ti. Promašaj. Možeš se bacati koliko god hoćeš. A ja ću među vremenu jesti lubenicu. Zbog tebe mi je ostalo baš malo. Ali barem to mogu pojesti sama. To je to. Vita, sada ti. Mislim da će čipsevi biti baš ukusni. Pogotovo Pringles, obožavam ga. I ja isto. Ne mogu da odolim. Moram oduzeti Viti čips. Dobro je što za to treba samo promučkati pakovanje. Čudno, zašto je tamo prazno? Gde su svi čipsevi? Kakav užas. Ko je smeo to da uradi sa njima? Čipsevi su u bilo kakvom stanju ukusni. Ja ću morati da jedem hranu za pse. To je mnogo gore. Čak i miriše užasno.
Mislim da ću povratiti. Možda ga neću jesti. Naravno da hoćeš. Samo pogledajte kako je odvratna. U redu, treba bar probati. Fuj, užas, odvratno je. Hrana za pse se mora jesti iz specijalnog tavira. Reci mi hvala što sam ga uzela. Da, baš ti hvala. U ovom tanjiru to izgleda još gore. Neću je moći da jedem kašikom. Pomoći ću ti. Ne mrdaj. I ona ko će pogoditi? Eto ti. Jel ti se sviđa? Fuj, ništa gore nisam probao u životu. Mislite da je to smešno? Sad ću vam pokazati šta je zaista smešno. Oh, kako se usuđuješ? Sada smrdimo na pse. Devojke, šta mislite, ko će ovaj put imati sreće? Sad ćemo saznati. Sigurno ne ja. A ja sam imala sreće. Obožavam sushi. I ja sam imala sreće. Dobila sam čokoladu. Jako je ukusna. Takvu je veoma teško naći u prodavnicama, zbog toga postaje još vrednija. Znam da i vi hoćete da je dobijete, ali neće vam dati. Previše je ukusna. Jedva čekam da pojedem sve do kraja. Dobro je što imam tu mogućnost, ali pre toga moram pokazati čokoladici par karate pokreta. Tako je, sad svi znaju da se sa Casey bolje ne šaliti. A sad ću vam pokazati trik. Uhvatit će čokoladicu ustima, ali nije ni to sve. Jedno pače može svako uhvatiti, ali uhvatiti puno njih je mnogo teže. I nisam uspela da uhvatim. Kakva sramota. Ma daj, bitno je što sad mogu početi jesti sushi. Za početak uzmi štapiće. Ne znam da jedem njima. Ako sada budem učio, sigurno ništa neću pojesti. Ali kome sprečava da koristim štapiće na drugi način? Naprimjer, nabosti suši na njih i jesti ovako. Super je! I udobno, i ruke su čiste. Ne zaboravi da častiš prijateljicu. Ne. Čekaj, šta ću ti suši? Čekaju te sočne limune. Mogu da zamislim koliko su kisele. Uj, skloni se. Nisam znala da se limuni vraćaju kao u bumerangi. Skloni se. Izgleda da su sada tvoja sudbina. Glupa pravila izazova. Tačno. Upravo sam smislila kako da poboljšam ukus limuna. Moram očistiti koru. Awesome! Wow! Ups, Alex, izvini. Iako tvoja nova frizura se baš lepo slaže sa tvojom žutom majicom. U redu, dosta zezanja. Vreme je da jedem. Joj, šta ove limone rade sa mnom? Treba mi osvežavajući tuš. Sad mi je mnogo bolje. Samo ne luk. Ne želim da smrdim. Wow, koliko pače pice. Neverovatno. A ja sam dobio pucketave bombone. Obožavam ih. Mogu li ja prva da završim s ovim gadnim lukom? Ne želim da odugovlačim taj trenutak. Je li ukusno? Prestanite da me zavitlavate. Stvarno mi je teško. Nemate pojma koliko je ovaj luk gadan. Samo da ste ga zagrizli, odmah bi povratili. Jao, mislim da nešto izlazi iz mene. Kako smrdi? Izvinite me. Opa! Vidim krugle kobasice na pici Casey. To znači da su moje. Ovo je baš lepo iznenađenje. Drago mi je. A ako iseče malo pače, mogu ga napraviti kvadratnim. To znači da ću ja moći da jedem. Bitno je da ne isprljem ruke, jer još moram jesti puckedave bombone. Kako se usuđujete? Kako vam nije sramota? To je moja pizza. Pače kvadratno znači da je moje. Jao, skoro mi ništa nije ostalo. U redu, nešto ste mi ostavili. Barem ću moći da je probam. A mene čeka puno puckedavih bombona.
Jedva čekam da ih probam. Izgledaju mnogo dobro. Wow, stvarno su super. Nemojte ni misliti. Sam ću sve pojesti. Kako cool. Ukusne su. Želim još. Pohlepni Alex može dobiti bombone samo na glavu. Tako je bolje. Značiš kako da se ponašaš prema devojkama. Htela da jedem, a dobila sam samo jednu pizzu. Šteta. Wow. Jedna ti. Dobro je što sam ja dobila mnogo više. Ti? To još nisi vidjela moju kulu. Vidi, dobila sam najviše. Ova kula je skoro do neba. Ali prva je da ona koja je imala najmanje sreće. Mislim, Diana. Come on! Dosta, to uopšte nije smešno. I bez vas znam da ću prva da jedem. Drago mi je zbog toga. Iako imam samo jednu picu i dalje ukusna i topla. Gledajte kako se sir razvlači. Lepota. Oduševljena sam. Hej, pazi gdje bacaš smeće. Kakve to veze ima? Bitno je da mi je ukusno. Prestani, dosta. Gotovo, iznervirala si me. Jesi li odlučila da bataš kore u mene? Imam i ja za tebe. Dok vi ste smješni i samo mene niko ne dira. Uzgred, vreme i ja da pojedem svoju pizzu. O da, Diana, u pravu si, pizza divna. Znam. Smislila sam kako da je pojedem, a da ne isprljem ruke. Stavit ću je kao rolnu. E, sad je ukusno i zgodno. Kako lepo jedeš. Pogledajte, sad ću da vam pokažem kako najbrže pojesti pizzu. Šta mislite? To je super, jel da? Wow, nisam mislila da toliko pizza može stati u usta jedne osobe. Naravno da može. Šta više, ova koza može pojesti nekoliko pizza za redom. Ja ovo nisam očekivala. Šta sad da radim? Ma daj, ne brini. Sad je sva tvoja pizza postala naša. Moći ćemo da je probamo, zar to nije cool? Gdje su moje pizze? Zar vas nije sramota? Samo ste ih ukrali, lopove! Nemoj da se dereš, jako smo gladni. Konačno je došlo vreme da ja probam svoju pizzu. Toliko dugo sam čekala to. Kula se srušila. Tako je. Ali to nije obična kula, već mnogo, mnogo ukusna. O, kobasica je ostala. Samo jedan ti tak? Jednom bombonom se sigurno neću najesti. Ja imam celu kutiju. Vidiš šta je Diana dobila? Da, pogledajte šta imam. Dobila sam najveći pakovanje tiktaka. To je tako cool. Ali prva jede Lili. Znam, moj tiktak je sa ukusom kole. A Coca-Cola jako volim. Ukusno je, ali vrlo malo. Mary, sad je tvoj red. Okay. To, uvek sam spremna da pojedem nešto ukusno. Šta je to? Zašto bombone ne ispadaju? Hajde, brzo kod mene usta. Ha, Mary izgubila svoje bombone. Oh, no! Ni tačno. Neka su na stolu, ali i dalje se mogu jesti. Uvući ću ih kroz slamčicu. Oduševljena sam. Diana, ostala si samo ti. Come on! Odlično, napokon mogu probati svoj tiktak. Kako je ukusno? No. Oduševljena sam. Verujemo ti. Hoćeš možda i nama dati malo? Pogledaj koliko imaš. Da vam dam. Šta još? Tiktak je predobar da bi ga nekome dala. Jao, tačno. Imam ideju kako da ukradem barem jednu kutiju od Jane.
Ako pružim ruku s ove strane, ona to sigurno neće primetiti. Mary stavlja ruku, sad ćemo jesti tik-tak. Hej, odakle vam tik-tak? A to su moje bombone, gotovi ste. Pazite se, sad će biti slatka pucnjeva. Eto vam. Prestani, dosta. Molimo te. Znaćete kako da mi kradite slatkiše. Čekaj, pa ona puca u nas bombonama. Možemo ih hvatati u stima i jesti. Kako se odmah nisam setila toga. To je genijalna ideja. Eto vam još. Jao, izgleda da nema više bombona. Šta sad da jedem? A mi smo siti. Hvala ti puno. Jao, šta će mi toliko belog luka? Razumem te, ja sam dobila puno. Devojke, niste imali sreće. Dobro je što sam ja dobila najmanje. Ali i ti prva jedeš. Pa šta? Mislim da ću brzo završiti s tim. Samo treba da ga oljuštim. Ljuska ne sme da se jede. Jo, to si dobro izmislila. Nego šta ste mislili? Ostalo ga je samo pojesti. Ne, neću to da jedem. Jao, šteta što nisi vidjela svoje lice. Znaš šta ti može pomoći? Presa. Mislim da će ti tako biti lakše pojesti beli luk. Ajde, Lili, otvori usta. Pomoći ću ti i stedit ću ti beli luk pravo u tvoje usta. Neka, hvala, drugi put. Otvori usta. Ako ne otvoriš, ja ću ti pomoći. Ako ti se sviđa, je lukoso? Ne, to je užasno. Ništa gore nisam jela u životu. Ups, izvinjavam se. Kakav smrad. Sad i mi moramo da mirišemo to. Lili, da ti ne smrdi iz usta kao iz kanalizacije, uzmi žvaku. Hvala, neće mi smetati. Da, pomogle? Sad kao da nisam ni jela taj luk. Blago tebi, ti si već pojela beli luk, a ja tek moram. U stvari, što bih ga jela? On je tako lep. Biće mnogo bolje ako okačim na vrat i nosim ga kao ukras. Ne, ne, po pravilama moraš ga pojesti. Hajde, prijatno. Nadala sam se da će vam se svideti ideja sa ogrlicom. Ti si jako zla, Dijana. Ali svejedno neću jesti beli luk. Imam bolju ideju. Da bih brzo očistila beli luk, treba ga staviti u čašu i dobro potresti. Tako će sva ljuska ostati tamo. I lako ću pojesti taj luk. Pogledajte, uspela sam. Sad ga mogu probati. Fuj, da Lili, slažem se, beli luk je veoma neprijatan. Osjećam se kao da sam pojela kantu za smeće. Upravo tako sad miriše u sobi. Ali nema veze, znam kako da se otarasim ovog mirisa. Osvježivač vazduha će nam pomoći. Ništa vam neće pomoći, sve dok mi smrdi iz usta. Prokletstvo, šta sad da radim? Tako je, ako su tvoje usta kriva, onda moram njih poprskati. Eto ti! To je to, nema više osvježivača. Dobro, miris je nestao. Tako je, ne osjećam se više na beli luk, ali ukus je bio grozan. Dijana, sad je tvoj red da jedeš. Devojke, molim vas, mogu li da ne jedem to? Ne možeš, jedi, verujem u tebe. Nadam se da neću povratiti. Za sad se može podneti. Ipak sam jaka devojka, moram izdržati. Kakav užas. Odvratno je. Jao, pogledaj, jede ga sa ljuskom. Svaka čast. Ostalo još malo. Moram izdržati. Pazi, gledaj gdje bacaš to. Smele ti pravo u nas. Baš me briga. Brine me samo što mi sad smrdi iz usta kao iz kante za smeće. Da, miris je užasan. Ali znam šta nam može pomoći. Moramo da začepimo izvor ovog mirisa i sve će biti u redu. Joj, ne mogu da dišem. U pomoć. Nadam se da je živa.
Hej! Naravno ne živa, samo što sam nesvestila od ovog smrada. Excuse me? Dobro, samo je živa sam. Sve je u redu. Oprosti, Diana. Parara. Zašto nisam imala sreće? Dobila sam samo jednu picu. Jer su sve ostale otišli meni. Nije tačno, sve pice su kod mene. Pogledajte ovu kulu. Alo? Zašto si ti dobio toliko, a ja samo jednu? To nije fair. Prestani da kukaš. Bolje počni da jedeš. Nadam se da je moja pica barem najukusnija. Izgleda sigurno bolje od vaših. Prelepa je. Koliko sira ima ovdje. Obožavam sir. Hej, nisam ti kanta za smeće da bi bacala džubre u mene. Sad ću ti ja. Eto ti. Hej, zašto se tu češ odmah? Nisam namerno. I ja jedva čekam da probam svoje pice. Ne mogu više da ih gledam. Smislila sam način kako da pojedem pice najbrže što mogu, a da ne isprljem ruke. Wow. Ja nisam mislila da je to moguće. Kako to radiš? Ja mogu sve kad je u pitanju hrana. Joj, da mi se desilo. Mislim da više nikad nećeš jesti picu. Onda ćemo mi uzeti. Baš je lepa. Jao, moram odmah da se vratim u normalu. Ovdje su moje pice. Ko ih je ukrao? Stvarno, ko je smeo da ih ukrade? Vi ste lopovi. Kako vas nije sramota? Meni nije sramota jer razmišljam samo o tome kako ću jesti svoju gomilu pica. Pa, moje najlepše pice, vreme da vas pojedem. Možda ne bi trebalo da ih jedeš od dole? Ma dajte, šta se može desiti? Joj. Evo šta, odmah smo ti rekli. Jao, ovo je prava kiša od pica. Zašto mi takva kazna? Mrzim beli luk. Koga uopšte voli? Jedni vi, niste imali sreće. Ja sam dobila samo jedan beli luk. Okay. Zašto se smeješ? Ispade da ga prvo moraš pojesti. Lako, ja nisam kukavica, tako da ću ga brzo srediti. Nadam se da neću povratiti. O ne, mislim da sam precenila svoje moći. Ovo je nerealno pojesti. Dosta mi je. Ma šta kažeš? Moraš da pojedeš beli luk do kraja. Čak imam i poseban poklon za tebe. Presu. Možeš staviti sav beli luk u nju i scediti ga u usta. Neću. To nije bilo pitanje, otvori usta. To je odvratno. Osjećam se kao da mi je usta mačka, pa shvatate o čemu ja. Joj, čak i ja osjećam taj miris. Kako smrdi, strašno. Dobro je što uvijek nosim žvaku sa sobom. Hvala ti puno. Biće nam svima dobro kad je pojedem. Alex, sad je tvoj red da jedeš beli luk. Što bi ga jeo? Pogledajte kakvu grlicu sam napravio. Prestani da se zezaš. Svejedno ga moraš pojesti. U redu. Ali za početak moram skinuti sve suvišno. Za to mi treba ogromna vaza. Sad treba da potresem. To je to. Očistio sam beli luk. Sad ga mogu jesti. Jao. Nisam probao ništa gore od toga. Sad shvatam kako mi je smrdelo iz usta. Od bilo kakvog mirisa može zaštititi obična štipaljka. Ako je bude malo, onda se može iskoristiti osveživač. Ne, čak ni osveživač ne pomaže. Moramo eliminisati izvor smrada. Uspelo je, ali nemojte to ponavljati kod kuće jer je osveživač vazduha veoma opasan. Odlično, više mi ne smrdi iz usta.
Super. Julie, koga čekaš? Jedi brzo svoj beli luk. Od djetinjstva mrzim beli luk. Ako vidite da mi lice postaje zeleno, preklinjem vas. Pomozite mi. To je odvratno. Zašto tako žuriš? Da, nemaš gde da žuriš. Želim što pre da završim s tim. Wow, kakva hrabrost. I kakva brzina. Julie, svaka ti čast. To je to. Još malo. Jao. Kako to radi? Gotovo, nema više belog luka. Čak ni od mene nije tako smrdelo. Julie, žao mi, ali moram da te izolujemo. Inače ćemo se svi onesvestiti od ovog smrada. Zašto? Uspelo je, konačno u sobi ne smrdi više. I meni je postalo mnogo bolje. Dobro je. Jao, nisam imala sreće sa tiktakom. A ja jesam. Dobio sam celo pakovanje. Pogledaj ko je stvarno imao sreće. Da, morala sam i ja jednog dana dobiti gomilu slatkiša. Mila, imaš najmanje bombona, tako da možeš početi. Mislim da ću lako i brzo pojesti jednu tiktak bombonu. Ukusno, ali jako malo. Alex, sad ti. Konačno, sad ću lepo da jedem. Šta se dešava? Zašto ništa ne izlazi? Ha, Alex je ostao bez bombona. Prokletstvo, sad sam prosuo sve po stolu. Mislim da ću brzo pokupiti to uz pomoć obične slamčice. To je to. Julie, ostala si samo ti. Ne mogu da verujem da sam imala toliko sreće. Da, tvoje bombone će biti dosta za sve nas. Kako da ne, to je sve moje. Obožavam tiktak, tako da ću brzo to sve pojesti. Gledaj, ja ništa nam nije ostavila. Nema veze. Znam jedan način kako da ukrademo jedno pakovanje. Eto, bombone su naši. Stanite. Zar vas nije sramota da kradete? Nemaš dokaza. Ne možeš dokazati da smo to mi. Sad ću vas opametiti. Julina osveta će biti užasna. Ruke gore. Eto vam. Kako vam se sviđa? Probajte još jednom da mi ukradete nešto. Mila, pogledaj koliko bombona. Brzo ih hvataj. Tačno. Sviđa mi se. Šta? Jao, nije mi ostalo tiktaka. Sve sam potrošila na metke. Ali si častila, prijatelje.